Mića Miloradović, vrhunski karikaturista, dugogodišnji saradnik satiričnog časopisa Jež, dobitnik prestižnih domaćih i svetskih priznanja za karikaturu, napravio je zanimljivu zbirku originalnih radova svojih kolega, a neke od njih uvrstio je i u postavku koja je premijerno predstavljena u Beogradu, a sada će imati priliku da je vidi i publika u Raški. Miloradović kaže da karikaturisti uvek imaju mnogo posla, ali da je gašenjem satiričnih časopisa autorima ostavljena samo mogućnost da svoj duhovit ali i kritički stav prema stvarnosti prikažu javnosti jedino u galerijskim prostorima. Karikatura je novinsko blago. Međutim, to je uvek bila karikatura, je počela u novinama. Sad u novije vreme karikatura postaje slika. Poznati slikari na zapadu počinju da se bave karikaturom. I sad karikatura postaje više eksponat, sve manje ima u novinama nego u galerijama. U galerijama ima više, a dokaz za to je što se gase i satirični listovi. Recimo, u svakoj zemlji je postojao satirični list, pogotovo u zemljama istočnog bloka. U Rusiji bio Krokodil, u Bugarskoj Stršelu, u Rumuniji Urzika, kod nas Jež, u Poljskoj Špilki. Međutim, ni jedan od tih listova više ne postoji. Znači, demokratija je ugušila humor i satiru. Kada kažemo da je jedna karikatura uspela? Jedna od najboljih svetskih karikaturista 20. veka, Sol Steinberg, kaže publiku učim karikaturi tako što ih bacam u vodu. Onaj ko nauči da pliva, taj izađe. Znači, tako on pravi karikaturu. Znači, onaj ko nije shvatio karikaturu, taj se udavio. Neke karikature prati tekst, neke se objavljuju bez teksta. Šta mislite o jednima, a šta o drugim? Pa jedna od najduhovitijih najduhovitijih karikaturista Ježa do sada su bili Miloš Krnjetin i Miki Živadinović. Oni su pravili karikature sa tekstom, ali su bile duhovite. Prema tome, ta vrsta podele ne postoji. Moderni karikaturisti, ovi su izbacili sada tekst, ali politička karikatura i dalje na zapadu ima tekst. Šta vas inspiriše ovih dana? Pa izbori. Izbori, bar su zanimljivi. Bar sam noćas crtao Zoranu Mihajlovića. Pa kod nas karikatura ne može da izumre, ima toliko materijala da dokaže da Koraksić u 80 godina pravi svakog dana karikaturu. Pored vaših radova, šta ćemo još moći da vidimo na izložbi u Galeriji Centra za kulturu Gradac? Pa to su karikature mojih prijatelja. 99. godine sam ja dobio nagradu u Poljskoj i otišao sam tamo da primim nagradu i prišao mi jedan rumunski karikaturista, ima ga tu na izložbi, i pitao mi je li imam svoje originale. Ja sam rekao da imam, kaže pokaži mi, ja pokažem, on pita je li mogu da uzmem tri karikature. Kaže mu uzmi, on izvadi svoju tašnu, daj mi, kaže izaberi ti tri. Posle godinu dve ja dobijem pismo iz Galate, to je mesto na Crnom moru gde on živi, u kome me gradonačelnik Galate poziva na izložbu karikatura. To je stalna izložba i dan danas u Galati, zove se Krihana i prijatelji. I on, pošto je jedan od najboljih svetskih karikaturista, dosta ide po svetu i član je raznih žirija, on tu kolekciju stalno dopunjava i obnavlja sa novim karikaturama, tako da su na toj izložbi svi najbolji svetski karikaturisti. I tragom toga, ja sam pokušao da napravim nešto od toga. Probao sam to u Kragujevcu kod mene da probam to, ali nije prošlo, ali to je jedan razlog. Drugi razlog je sve manje originala. Tehnologija je uradila svoje, sad i najbolji svetski festivali primaju printane radove. Tako da ovo malo tih originala su ostavština tih ranih vremena i ranih majstora, to su originali, inače više niko nema originale.